Govorili smo, naše bake, naše majke su tkale da bi se živelo. E sad, vi tkajete, radite da bi ova kuća živela. Na koji način? Vama su sredstva potrebna za otkup, sredstva za predionicu, sredstva za zarade, sredstva za amortizaciju i tako dalje. Kada smo mi krenuli sa ovom radionicom i sa celom tom pričom, onda smo se nadali da ćemo za vrlo kratko vreme, da kažem, iz lokalne samouprave možda dobiti ta podsticajna sredstva ili zapravo da se vratimo na onaj element kada je iz gradskog budžeta, kada su izdvajena sredstva za poreze i za doprinose tkaljama koje su radile. Da. Međutim, zakonske neke mogućnosti nisu bile. Mi smo iz grada, pa i od vas i od medija, od uvek dobijali, imali moralnu podršku, ali kako ste rekli, od moralne podrške nije moguće plaćati račune, kupovati predivo i sve ostalo. Ja ubav, ti ubava, poče večera. E, tako je, upravo je to. Da bi se opstalo u ovo moderno vreme, prvo morate da radite ne 8 sati, nego morate da radite najmanje 10-12 časova svakodnevno, morate da radite mnogo više poslova, ne samo jedan posao, da radite dizajn i ne znam, kao konkretno ja, radim dizajn, kreiram ćelime, radim u proizvodnju, pišem projekte, vodim, ugovaram i jako je važna promocija, znači promocija i edukacija, bez promocije, edukacije, bez ovo što vi sada radite, prosto nije bilo moguće. Znamo da se učilimo u 2008. godine, tako reći, nije pričalo. Zahvaljujući promociji, zahvaljujući medijima, ja ne znam koliko ste samo vi priloga napravili, ko zna koliko, mi smo uspeli da... Naša manifestacija je nagrada je bilo... Tako je, tako je. Evo, imamo tu dva primjerka te nagrade koje ste vi radili na tim manifestacijama, gde ste poklanjali zapravo ćelije. Znači, da bi uopšte mogli... Ajde, ja se pohvalim da sam ja predložio taj neki nacrt sa ovim, da bude... Dobro, krenuli smo i to je početno ono što ste dali početno, da. Nadogradili smo i napravili smo taj razvoj, suvenir, da tako kažemo, to je zapravo pirotski pehar za najveći uspjeh koji je neko mogao da postigne ovde u Pirotu i... E, drugi nisu hteli to da koristam, nije bitno. Ajmo da govorimo o životu, o komercijali. Pratimo konkurse da bismo opstali i ne samo mi, nego uopšte u današnje vreme svi oni koji se bavaju ovakvim tradicionalnim zanatima, oni moraju da prate konkurse. I lokalna samouprava, i država, i nacionalni, i lokalni, znači svi nekakvi konkursi koji izlaze, moramo da pratimo, da vidimo šta oni traže, šta zahtevaju dokumentacije i da pišemo projekte i da konkurišemo. Vrlo često su to konkursi koji možda neko i ne zna da ne treba takve konkurse da radi, gde je za nabavku opreme ili za, ne znam, nešto bez veze, umesto ono što je najpotrebnije sada, ne samo nama, i grnčarima, i limarima, i opančarima, i svi oni koji se bave ovim nekim starim zanatima, totalno ručnim zanatima, potrebno je kadar. Znači, njima je potreban kadar i ono što je nama sad najviše potrebno, to je neki konkurs gde ćemo mi moći da uzmemo ženu koja će biti pod stručnim nadzorom, koja će učiti, koja će biti edukovana da postane tkalja. Šta se sada promenilo? Nekada je bila obrnuta situacija, pa i onaj ko je hteo da uči, morao da plati tkalji da bi ga ona učila. Mi sad gledamo, znači, savremeno i ovca se promenila, ta pramenka, pa gde neće ovo da kažem čovek. Situacija se promenila i sad mi gledamo kako da uradimo konkurs, da nađemo zapravo konkurs, da napišemo projekat gde žena koja dolazi nekoliko meseci, što je jako malo, ali bar nekoliko meseci, koja mora da boravi 8 sati ovde da sedi, kako da nađemo sredstva da ona bude plaćena i da bude ravnopravna dok uči
da njoj ide doprinos, da. Porez da zapravo ide. Ne može ona da se vrati kući i sad ajde 1, 2, 3, 5, 10 dana ili, a posle nekoliko meseci ne može da se vrati da kaže da ja idem, da gubim se 7, 8 sati, ništa ne, nisam donela da zaradila. Da. Jer je sad da vas pitam, da... znam na svojoj koži, ako ne radimo projekte, mi neće moći da iseramo godinu. Tako. To je što s tog dela tiče. Ono što prodajemo mi od programa, to ide teško. A mene interesuje koliko može da se živi od prodaje ćilima. Od ćilima nikad nije moglo, od tupice da kažem. Od tupice, od tako tupice je. Od tupice nikad nije moglo da se živi, ni pre 100 godina, ni pre 50, ali može da se doprinese, da se laganije živi, da porodica komotnije živi, da se neki... Dobro, šta ako, ne, ako nema konkursa i ako ne prođete na projektima? Šta onda? Vrlo teško. Evo kako smo se ovo mi organizovali. Mi sada imamo veliko znanje. Imamo možda i poslali smo najbolji stručnjaci ne samo u Srbiji, nego uopšte u regionu, zato što nam se obraćaju za svakakve probleme da im rešimo i verujte da... Dobro, to znači da i znanje prodajete. Trebalo bi da prodajemo, a mi ga za sada ne prodajemo. Ne prodajemo. Mi za sada nismo naplaćivali, do skoro da kažem, nismo naplaćivali uopšte ni ulaz kod nas. Kod nas za sve ove godine prošlo je više od 20.000 ljudi. Vodimo neku statistiku i skoro smo gledali za 10 godina i preko 20.000 ljudi prošlo kroz naše radionice koje je lično čulo promociju, prezentaciju pirotskog ćilimarstva. I to je sve bilo na neki način da se postetne, da se čuje, jer se o pirotskom ćilimu nije ni pričalo, tako reći, sada je sasvim nešto drugo. Sada se priča gde god pogledate nešto, šare se koriste u različite svrhe. Znači, mi smo uspeli zajedno sa vama, znači mediji kao svetska sila pomogli su u tome da mi priču o pirotskom ćilimu proširimo. I samim tim što smo proširili priču, mi smo zainteresovali javnost za kupovinu tog nekog prefinjenog proizvoda. E sad me to interesuje. Još jedan detalj koji je surovo životni, a to je porezi i doprinosi, sve to. Jel plaćate ili su to se sve plaća, ništa nismo oslobođeni, sve se vaše sve se plaća. Ono što sad recimo Etno mreža i NALED i gospođa Violeta Jovanović zagovara i što bi trebalo da se uradi, to je čuvar tradicije. I sami ste rekli da smo mi čuvari tradicije, jer se bavimo očuvanjem društvenog dobra, da vas oslobode. To treba da bude, znači to treba da bude jedna, da ne kažem funkcija, ali da bude nešto gde će se plaćati bar za tog jednog čoveka ili jedno lice ili jednu ženu, da bude plaćano iz budžeta, da li Republike, da li opštine, nije bitno. Tako. Ali zato što ona ne vrši proizvodnju, ne radi da izađe proizvod koji će prodati, naplatiti. To je umetnost. Jeste, i vrši jedno veliko društveno dobro, a to je da svi koji dođu da prezentuje, da čuva, da odgovara i da se trudi da to bude tako kako treba. Pirotski ćilim je znači bio brend proizvod kada brend kao pojam nije postojao. Još jedna stvar, ja na to reagujem. Pirotski ćilim, šara pirotskog ćilima, mesto je na ćilimu. Sad su počeli, to je već prešlo u kič. Ima šara pirotskog ćilima na svemu i svačemu. Ono što je bilo na onom međunarodnom sajmu, cela jedna zgrada u šari pirotskog ćilima, ajde dobra svetska reklama. Ovo što je na RTS-u, ova emisija, svuda ćilimi. Na mnogim drugim detaljima ima elemenata ćilima. E sad, da li postoji neka zabrana, da li neko ima sad i na košuljama, na majicama, ajde da ne karikiram, ima na nekim, video sam sad sajam kačkavalja, tamo na pikslama, vazama, čašama i tako dalje. Pirotski ćilim svuda. Ima li neko ko odobrava da se to može koristi ili može, evo ja sad na našem portalu mogu stavim gore glavu da bude pirotski ćilim. I da me baš briga da li će neko nešto da kaže. Aman, da li je moguće da se zna da je ova šara samo za ćilim? Ovako da vam kažem. Svako ko je ozbiljan... Ali kratko, molim vas, razgovaramo već 50 minuta.
svako ko je ozbiljan u svojoj radnji, u proizvodnji, u onome što čini, on će se obratiti nama za saglasnost da koristi šarep i rostok ćilima. Imate sada, vi taj recimo, papir kada bi se, da date? Ovlašćeni korisnici svega. Sada tu može dvostruko da se tumači, da se kaže ovo može, ovo ne može. U tom elaboratu ima 95 modela ćilima i posebno izdvojenih 122 elemenata. Po jednoj priči može da se zabrani samo kad se koristi ceo taj jedan model, međutim, po zadnjoj priči koju smo mi u zavodu pitali, a to je kada je celi ćilim jedan sa svim elementima zaštićen, on je zaštićen sa svim elementima pojedinačno. Tako ne bavimo se trenutno time da jurimo da neko ne koristi te šare. Ali ruži se ćilim. Negde je okej. Okay, negde... To sam i ja sada videla. Da karikira se njegova šara, gugutke na direkciji, bombe i tako dalje. Prelazi neko ko zna, on to koristi na jednom uzvišenom nivou, ko ne zna, on to kako zna ovo koristi. I to je kič. I to prelazi u kič. Mi samo, da kažem, oni koji su veliki, koji su u biznisu, koji znaju kako se to radi, oni se nama obraćaju. Traže saglasnost, traže da vide i da vidimo kako je to može da se uradi, da bi se recimo možda dinar od nečega izdvojilo za opstanak ćilimarstva, da. Ništa drugo. Dobro, a male ljudi ove koji šare na vazama, što se prodaju na buvljaku, ovo, navodno, nekakve modne revije, špiroškim ćilimovim šarama. Mi preporučujemo, to su suveniri. To su suveniri i svako mesto treba da radi proizvode po čemu se to mesto prepoznaje. Najprepoznatljivije je šara piroškog ćilima i naši ljudi za svoje suvenire koriste te neke šare. Dobre, oni plaćaju što koriste nekome? Ne plaćaju, oni korišćenjem ovih šara mogu recimo lakše da prodaju svoj proizvod, jer kad bi bilo sa nečim drugim, onda to se teže prodaje. Znači, šara piroškog ćilima doprinosi da ljudi koji se bave svojim malim... Da li je to upotreba ili zloupotreba šare piroškog ćilima? Samo da vam kažem. Ako bi se meni neko obratio, ja bi svima dala, svim našim piroćancima, to je naše kulturno dobro, to je za nas, ja bi svima dala da oni koriste, da se služe, da lakše prodaju proizvod, ne zarađuju oni mnogo, oni zarađuju tek toliko da mogu da prežive, da kažem, toliko meseca i to su piroćanci koji treba da koriste. Da, to radi drugi koji imaju svoj posao. Ali koriste oni koji, znači, nešto drugo rade, koriste... U celoj Srbiji, iz celog sveta se koristi šare piroškog ćilima, ali opet ponavljam, oni koji su veliki, koji su snažni, snažna preduzeća, oni nam se obraćaju i oni mogu dobiti. Oni znaju da je ipak potrebno da se obrate za jednu saglasnost, da ne bi sutra bili tuženi ili nešto da se... Stavice, to je šare koje ne smiju da se koriste, to su ona loga. Koje su, ima neki koji to koriste, ali za sada se to gleda kroz prste. Znači, neke šare nikako ne mogu da se koriste, a zakon dozvoljava da u jednoj šari, kao što je kornjača, znači, da u jednoj kornjači vi promenite, evo to je kornjača, i on je zaštitni znak našeg grada, on znači dugovečnost. Ovako je kornjača okrenuta i sad tu je... Kale, trg i za turizam, a i mnogi naši ljudi koriste baš kornjaču. Promene 20% ili 30% i to je već nešto drugo što zakon dozvoljava.